ljudi. Analitičnost. Istrajnost. Centar je prvi jednostavno otvorio tu priču o civilno-vojnim odnosima, to znači odnosima između građana, odnosno društva, države, politike i aparata, državnih aparata sile. Mali broj ljudi je to shvatao u stvari suštinu toga. Neki su, čak su i mene, neki bliski drugovi, prijatelji, napadali i tako u razgovorima, pa ti si postao sluga, ti si postao plaćenik, ti moraš da pišeš ono što ti oni kažu. Ne znači baviti se ideologijom ili propagandom, nego ajmo da se upitamo, da istražujemo, da vidimo kakve su te vojske, u kakvom su stanju. I kad kažemo istražujemo, istovremeno i da u javnost plasiramo tu temu, da pokušamo da zainteresujemo i medije i obične građane za tu priču, i delom je to i uspevalo. Do 2000. znači to bilo o svom ruhu i kruhu. Bilo u Narodnih heroja 21, to je moj stan bio i tu smo, ja mislim, jednu godinu dana radili. Moj stan, moj kompjuter, moj telefon i tako. Centar nije imao ništa. Znači, centar je praktično trebao da se afirmiše svojom strukom, znanjem i nekakvim poštenim, časnim radom i da osvoji donacije i donatore i tako. Organizacija koja je krenula od nečega što je predstavljao samo jedan čovek koji se tu i tamo pojavljivao u nekim studijima i govorio o stvarima koje možda ljudi čak do kraja nisu ni razumeli. Danas je, čini mi se, jedna visoko profilisana organizacija koja radi procene i analize koje se tiču nekih najosjetljivijih pitanja iz oblasti nacionalne i globalne bezbednosti, pa do onoga šta i kako se ponaša policija u zajednici. Prvo, smo uspeli da budemo prihvaćeni od drugih aktera civilnog društva, od medija. Počeli smo da učestvujemo u nekakvim medijskim aktivnostima. Sve su to bili pomaci koji su nam omogućili da nakon 5. oktobra već budemo negde prisutni, negde smo bili prepoznati, što je bilo dovoljno za dalji razvoj centra. Imali smo već legitimitet, tako da smo imali seriju seminara, obuka, s jedne strane s poslanicima, s druge strane ušli smo prvi put u vojsku i organizovali seminare za oficire o demokratskoj civilnoj kontroli, o reformi sektora bezbednosti, o bezbednostnim integracijama i između ostalog smo organizovali prvi konferenciju na koju su došli predstavnici NATO-a, na kome su učestvovali predstavnici tadašnje vojske, gde se razgovaralo o bezbednostnim integracijama. Rad. Profesionalnost. Kolegijalnost. Ozbiljnost. Postojanje ovakvog centra omogućava ljudima koji su angažovani u sistemu bezbednosti, ljudima koji su bilo pravno ili neki drugi način stručnjaci za bezbednost i predstavnicima javnosti da međusobno komuniciraju, razmenjuju ideje,
razgovaraju o tome šta se može poboljšati, a šta ne. I da nema centra, ja mislim da bi postala jedna velika rupa. Dobili smo poziv iz Narodne skupštine od predsednika Skupštine. Formiran je tim za izradu zakona o službama bezbednosti i u roku od mesec dana je izrađen uz učešće i drugih ljudi, stručnjaka, između ostalih profesora Bogoljuba Milosavljevića, predstavnika vojske, policije, službi i drugih stručnjaka i taj je zakon urađen. To je inače prvi zakon o službama od 45. na ovamo, u kome su primenjene i materializovana, realizovana načela i principi demokratske civilne kontrole, između ostalog i nad službama bezbednosti. To je već i vreme kada centar otvara svoju Beogradsku školu za studije bezbednosti. Znači, kada smo dosegli takav stepen razvoja i prepoznali da je potrebno okupiti mlade, talentovane ljude i na organizovanih način uključiti u istraživanja iz oblasti bezbednosti. Najveći fokus i tadašnji koji su vodili centar za civilno-vojne odnose, tada je bio centar za civilno-vojne odnose, je bio to pisanje pre svega za bezbednost Zapadnog Balkana i to je za nas najveća i škola bila, ili je potrebno svo ono znanje, sve ono što si istražio na zadatu temu da sažmeš, na primjer, u dve, tri strane. Istraživanje. Mladi. Šansa. Čini mi se da u tom opsegu je organizacija uspela da napravi jedan veliki obuhvat u ovih 20 godina, da se približi različitim ciljnim grupama. Dakle, da bude aktuelna i za akademsku javnost, da bude aktuelna i za ljude iz bezbednosnog sektora koji su uvek zanimljivi ovde u Srbiji, da bude aktuelna i za ljude u politici, da proba da utiče na procese koji se, recimo, dešavaju u parlamentu, da proba da utiče na rad, čini mi se, najvažnije odbora za ovu oblast, a to je odbor za kontrolu službi bezbednosti. Sa ciljem da nas ne mešaju s Ministarstvom odbrane i vojskom, nego da shvate da smo civili, promenili smo ime u Beogradski centar za bezbednostnu politiku da pokažemo na širinu tema koje se tiču bezbednosti. Dakle, to je, kao što sam rekla, i bezbednost na ulici i u školama, ali i ova bezbednost države. Promenilo se dosta jer prva naša istraživanja pre svega imale su mnogo jače uporište u akademskom svetu i bila su više orijentisana ka akademskom svetu, iako smo mi imali na umu da se negde obraćamo i komuniciramo i donosiocima odluka. Danas ta istraživanja su pre svega empirijska, tačno je da one imaju tu neko akademsko zaleđe, ali u velikoj meri su orijentisana ka donosiocima odluka, ka istraživanjima koje će dati potku, osnovu za zdrave, izvodljive preporuke koje mogu biti od koristi onima koji kreiraju i izvode bezbednostne politike. Meni je bilo strašno zabavno kad smo mi istraživali poplave i pozvali BCBP u pomoć da analizira zakonski okvir koji reguliše te vanredne situacije. To, kakve su to bile analize, koliko je toga analizirano i kakav je bio rezultat, je bilo toliko fascinantno da sam, sećam se da sam se potpuno radovao i da sam jako patio što na svakim istraživanju nemamo BCBP sa sobom.
meni se čini da smo uspeli negdje da izvučemo tu tanko crvenu liniju koja se iskazivala kroz to da smo rekli nećemo da učestvujemo u dnevnim, političkim, ideološkim, nismo spremni da na taj način iskazujemo svoj aktivitet. Istovremeno i zadržavamo za sebe pravo da je naša obaveza prema javnosti da i naša lično u krajnjoj liniji stručna obaveza da kritički procenjujemo i kritički istupamo. Ja moram da kažem da se nikad nijedan donator nije mešao u to šta radimo, kako radimo i koje ćemo rezultate dobiti. Danas nam je glavni fokus u praćenju primene tih zakona, učinka bezbednostnih politika i da li ono što je dogovoreno usvojeno, da li se poštuje u praksi. Možda zvuči paradoksalno, ali mogao bih čak reći da je ambijent, odnosno kontekst u kome deluje centar postao lošiji ili, da ne kažem, grđi. U svakom slučaju imamo pogoršanje i predvidljivosti i tona odnosa i sve više napada, a čini mi se da to pre svega ima veze sa dubljom i širom politizacijom rada institucije. Aktuelnost. Inovativnost. Rodna ravnopravnost. Izazovi, rizici i pretnje. Reforma sektora bezbednosti. Beogradski centar za bezbednostnu politiku će nastaviti da se bavi temom odgovornosti institucija bezbednosti kao osnovnom temom. Sad smo shvatili da mnogo odlučivanja se dešava van institucija i da negde džaba krećimo time što imamo savršene mehanizme kontrole, a ako ne hvatamo šta se dešava van institucija, tako da u sledećem periodu, pored napora da ove institucije rade na uređen način i da postoje demokratski mehanizmi kontrole, radit ćemo na tome da dokumentujemo kako se zarobljava u privatne svrhe, stranačke svrhe, aparati sile kao što su policija, službe bezbednosti, vojska. Dakle, da uhvatimo ovu sivu zonu i da je dokumentujemo. Novi pristupi u radu BCPP će biti prilagođavanje na izmenjenu političku situaciju, a to je da u budućnosti moguće da naše istraživanje neće moći da računaju na slobodan pristup informacijama od javnog značaja, s obzirom da već nailazimo na zatvorena vrata i da je najavljena menjanje poverenika i ne znamo da li će nam to pravo biti zagarantovano, tako ćemo morati da dolazimo do proverljivih dokaza na drugačije načine. Druga stvar je da tema bezbednosti se predstavlja u sve polarizovanijoj, suženoj medijskoj sceni, te da ćemo morati se prilagoditi tome kako da ka građanima komuniciramo, a da nam pristup medijima nije dostupan, pogotovo kada smo kritički nastrojeni. I treća stvar, saradnja sa drugim organizacijama i solidarnost će ostati važna tema da bi opstali.